Nalazimo se u, može se reći, radnji ili radionici Slane tajne. Mi veliko zadovoljstvo da se, evo sutra godina, kako ova radionica radi, sretnemo sa vlasnicom, da popričamo kako ide posao, nekako decembar je mesec kada, i tačnije ovaj zadnji deo godine je vreme slava, idemo u susret novoj godini, tada se i više priprema, ali da najpre krenemo od toga, kako vidi vlasnica ove radionice, praktično godišnjicu poslovanja. Još jednom dobro jutro. Dobro jutro. Kod vas uvek posla ima, ali nekako postoje periodi godine kada je mnogo više posla. To je kraj godine, ide nam nova godina, ja sam to već lepo u najavi napomenula. Vreme je slava, ide nam u susret i Sveti Nikola. Ima li posla? Ima. Ima kad su slave u pitanju, ima. Ima dosta porudžbina i za dečije rođendane, za slave, za svadbe. Evo sad i za novu godinu će da bude, nadam se, i za Božić. Tako da, ide, ima. Ima posla, a ima i volje za rad, je li tako? Da, Elana, uvek, uvek. Pre nego što kažemo šta je ono što inače pripremate i šta imate sve, da kažemo, u ponudi, da kažemo negde i da s februara meseca, ako se ne varam, je i godišnjica postojanja ove radionice. Vi ste sve ovo, pored sobstvenih sredstava, otvorili i zahvaljujući sredstvima HELPA, tu je i lokalna samouprava, nacionalna služba za zapošljavanje, praktično ušli ste u legalne tokove. Da li je teško biti i danas sam svoj, ne samo majstor, već svoj poslodavac? To je više od toga, više od kolača, više od onoga što pripremate. Treba biti i računovođa i brinuti o porezu i o svemu tome. I higijeničar, Tako je. sve to. Pa znate šta, lepo je ući u te vode, znači biti privrednik, a ujedno i znači biti svoj gazda, a i biti i radnik. Tako da, lepo je, lep je posao. Koliko je naporno i koliko je zahtevno? Pa nije, za sad trenutno, znači mogu sama to da savladam, tako da nije problem. Pretpostavljam da je ovo može da bude i vetar u leđa onima koji su možda u dilemi da li da pokrenu sobstveni posao. Je li bilo bojazni pre nego što ste otvorili kako doći do sredstava? Potrebno je tako i uložiti i sobstvena sredstva, ali eto, tu je bio i HELP, organizacija HELP, tu je bila nacionalna služba. Pa znate šta, nije problem, uložili smo, krenuli smo uz pomoć, normalno kao što ste rekli, HELPA, nacionalne službe, opštine Pirot, Elana uvek, tako da nije bilo problema. Niste sami, ne radite sami u radnji, ovo je porodični posao, ali da li ste i poslodavac? Trenutno sama radim, znači, ali u planu mi je proširenje, u planu mi je da otvorim i malo prodaju, tako da će da verovatno budu potrebe za još radnika. Ono o čemu takođe treba misliti i pretpostavljam da to negde može i vama da malo uzdrma neko dobro poslovanje jeste nelojalna konkurencija. Ima li je? Ima i u Pirotu, ali trenutno rukovodimo se time, reklamiramo se dosta na društvenim mrežama, preko medija, preko novina, tako da radimo na tome, ali sad sve ostaje na državi, na vlasti, znači da reše tu nelojalnu konkurenciju koja, evo, poput toga što znači ja radim ovde u radionici i sanitarno pregledana i znači imati fiskalni račun i sve, žene rade to u garažama, neadekvatni uslovi, nehigijenski uslovi, ali izborit ćemo se, izborit ćemo se. Šta je ono što imate u ponudi za predstojeća slavlja, mada ste i pripremali, bile su velike slave, ide nam Sveti Nikola, jeste posna slava? Pa na prvo mesto imamo slane torte, širok asortiman, rolate slane, znači počev od spanaća, od cvekla, od ajvara, od dosta. Imamo znači sitnih kolača poput bajadera, šubara, rafaela, sve to znači slano, sve je lepo, sve je ukusno, cene su adekvatne, prihvatljive. Šta kažu mušterije? Pa samo da vam kažem da prve mušterije koje su došle, evo sad već treći, četvrti put se vraćaju, samim tim znači da su zadovoljni. Jeste se nadali da će tako posao da krene? Ti tom dinamikom, tim tempom? Pa da budem iskrena, jesam. Jer ovo je ipak novina, trenutno koliko ja mogu da pratim društvene mreže, ovo je u jugoistočnoj Srbiji novina. Znači, da vi imate slanu bajaderu, da vi imate slani Rafaelo, da vi imate slanu šubaru, ljudima je čak to neshvatljivo kako.
Tako da, znači, prihvataju. Prihvataju i mladi dosta to prihvataju. I eto, za sam kraj razgovora da napomenemo, kakva bi bila poruka vas koji već imate iskustva nekome ko se možda, koji je možda u dilemi, da li da pokrene sobstveni posao ili ne? Pa znate šta, ja sam 9 godina bila na birovu, tako da, znači, krenula sam u ovim godinama, kad sam se ja odlučila, znači, preporučujem svima, svima, samo napred, volja i bit će. I stiže pomoć, jel tako? Upravo to, upravo to. Hvala, mnogo uspeha i srećna vam nova godina ako se ne vidimo do 31. Hvala i vama, sve najbolje.